10:12 minuta. U nastavku jutarnjeg programa nešto ovako ekskluzivno možemo da kažemo. Vidjet ćemo kakav će biti zaključak nekih stručnih ljudi koji se već nalaze u Nišu. A sa nama ovog jutra Sandra Nikolić i Emilija Milošević iz Udruženja Zoo Planeta. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Jedan deo ljudi iz vašeg udruženja je već sa ljudima koji su stigli ovako iz Beograda, jako brzo su reagovali, da. A povod za sve je šta? Ovako, prvo, Zooplanet je udruženje za zaštitu divljih vrsta, ugroženih vrsta i desilo se jedan slučaj opet na našoj teritoriji. Evo, imali smo skoro slučaj kada se orao ribar pojavio, koji na Balkanu nije viđen već duže neko vreme. Evo, vidite, to je životinjica koju smo mi sinoć našli, koja je verovatno nekom pobegla ili šta se već desilo. Na teritoriji Sićeva su rođaci jednog našeg člana ga pozvali, našli su tu životinjicu blizu ambara i doneli je udruženje. Mi smo sinoć to fotografisali i poslali Ministarstvu zaštite životne sredine, koji su jutros urgentno stigli već. Mogu da vidi i gledalci ovako krupno, ali ovo je... Koje veličine sad ovo otprilike? To je jako mala životinjica, baš je mala, otprilike kao u šakicu da stane. Ja iskreno da vam kažem, videla sam fotografije sinoć mailom kojim je Dušan, predsednik našeg udruženja, poslao. Jako je, da vam kažem, zastrašujuće, mi zaista ne znamo šta je. Tako da smo obavestili udruženje, to jest ministarstvo, naše udruženje od Ministarstva za zaštitu životne sredine obavestilo njih, te je komisija, inspekcija za te stvari došla jutros urgentno, mi smo svi onako zbunjeni, sad smo tu sa njima, tako da vidjet ćemo do kraja dana šta će tu da se desi i šta će oni zaključiti, jer mi zaista, ono što smo našli na internetu noćas je bilo da se to otprilike zove aje aje. Za dalje vidjet ćemo šta će da se desi. To je za sada moglo ovako samo slikama, poređenjem, niko nema neku potvrdu, iako se svi negde bavite ovim poslom. Upravo, prvi put smo videli ovu životinicu koja je prilično onako čudna. Još uvek ne znamo šta je zbog toga, vrši se trenutno i testiranje cele životinje, traži se DNK njen i podaci i tako dalje. Izvini, ne vezano za ovo, rekli smo mi da moram da kažem, zato moram. Vršimo trenutno upis novih članova, tako da bi bilo dobro da se ljudi jave, jer se stalno nešto dešava. Eto, imamo sad novu životinjicu koja se pojavila, tako da je stalno onako nešto. Meni je pre svega bilo interesantno zbog toga što, ajde, pretpostavljamo ukoliko su na osnovu fotografije videli ljudi iz ministarstva, pretpostavljamo da su opet radi o stručnim ljudima, da je nešto što je lepoznatije i njima bi bilo to okej, pa bi rekli, dobro, to je to, ali ovo ljudi su bukvalno evo krenuli još u toku noći i stigli ovde odmah, što znači da i njih jako zainteresovalo. Da, zato što zaista niko, čak ni ljudi iz ministarstva to nisu videli do sada i s obzirom da imamo odličnu saradnju sa njima, urgentno su došli, zbunjeni kao... Mi smo se šalili malo kako liči na nekog malog gremlina na nešto. Pa verovatno da. Kao u filmu, znači nema prskanja vodom, jer se tako pravi više njih i nema hrane posle ponoći, jer onda postaju zli. Šalimo se malo, šalimo na stranu, ovo je zaista interesantan slučaj. Ja verujem da će skrenuti pažnju javnosti, nadam se negde prosto već u toku dana da će biti informacije o kakvoj se vrsti radi. E da, lepo, evo, ja volim još jednom onako da baš mogu da vide gledalci. Evo da vidim svojim ekranima, dakle, evo nam opet životinjice, pa sad nisam siguran, imamo neko nadenuo neko ime do sada, mi se malo šalimo, zašto ono jeste ozbiljna priča? Pa gremlin, verovatno gremlin, nismo ga prskali vodom kako se ne... Pokušali smo. Milijama. Pa vidite, ako neko ikada je video nešto slično ili ako je posjedovao ako nešto, mi molimo da se javi jer ovo zaista... Ne, nisu mogli da vide, da su videli do sada bi već bilo registrovano. A zato smo i ovde Emilija Pogu. Da. Vidite, vrlo je specifično. Liči na slepog miša, ali nema ni krila, nema ništa, čak ne možemo ni da odredimo pol, ne možemo... Ne možemo da odredimo vrstu. Zbog toga je zbog toga... Dobre, Emilija, ne moraš da mi ispravljaš svaki put. Ja ne ispravljam. Ja vidim da ovako prosto i među vama, naravno da postoje sad ovako nedoumice i gotovo svi negde, evo, dok iznađemo šta je. Ne, to nisu nedoumice, to je totalno različito mišljenje trenutno. Znači, govorimo o nečemu što još uvijek ne znamo šta je, a ona govori o tome kako je slepi miš. To ne može tako. Dobro, Emilija, možeš li da prekineš? Dobro, u svakom slučaju...
Pa ne. Na šta ti liči to ponašanje svaki put u živoj emisiji, moraš da me budi. Ako nas slučajno prati vlasnik, ako naravno kako god želi da opet povrati svoju životinju, mada znamo kako i po novom zakonu idu odredbe o čuvanju ovakvih različitih vrsta životinja. Prekini više. Da smo okej? Molim te više. Dobro, dogovorili smo se. Idem ti. Ne možeš da ideš, Emilija, ne možeš da ideš, vrati se nazad. Uživo ide, mi se pobogu si normalna. Mislim, stvarno nema smisla, svaki put ih se stvari. Pa šta je ona? Pa znaš šta liči, ne možeš ni skrivenu kameru da napravimo kako treba. Izvini, Vlad. Treba je malo žustri da bude to. Nisam ne da te nogu. Trebalo je bliže tebi. Sorry, just me. Just a kilo of coffee.